Znate šta, ovi ljudi koji stoje ovde iza mene, to su ljudi koji su svih ovih prethodnih godina zaslužni za svaki metar i kilometar, dakle, autoputa koji smo pustili, a pustili smo 350 km autoputeva, za svaki metar i kilometar rekonstruisanih pruga, preko 500 km pruga smo mi rekonstruisali u Srbiji. Ovi ljudi iza su svojom odgovornošću, radom, stručnošću, profesionalizmom zaslužni za to što mi danas imamo ukupno 3 međunarodna aerodroma, ne samo jedan. Dakle, ovi ljudi su ovde takođe zaslužni za to što ulažemo u vodni saobraćaj. Mi ćemo posle toga ići potpisivati ugovori za brodsku prevodnicu Đerdap 2 i Đerdap 1 preko 300 miliona evra. I zato ja uvek reagujem i čuvam sve svoje saradnike u smislu njihovog rada, profesionalnosti i stručnosti, zato što sve što u Srbiji radimo može da se radi samo ukoliko imate dobar tim. I zato ne dam da se prosto prlja sve ono što smo napravili, a to su autoputevi, to su pruge, to je vodni saobraćaj, to su stotine i stotine, dakle, odnosno hiljade i hiljade ljudi koji dolaze sada na Niški aerodrom ili sutra koji dolaze na aerodrom Morava.